da li ćeš se sada pomiriti sa Marija Anom, pošto znaš istinu, ali tako? Pa mi smo pričali od dva sata ovde, koliko god puta mi da se pomirimo, toliko ćemo puta raskinuti. I ona je svesna ja da bukvalno se u svemu razlikujemo. I da nam je cijela veza nam je bila to svađe, pomirenje, svađe, pomirenje. Kaća, i danas je priznao da nije baš ravnodušan prema Kiji. Kako se zove... ček šta ste... Da, pitala ga je Marijana. Jedino u čemu smo se slagali, što je bilo perfektno, je vođenje ljubavi ili ti seks. U stvari nije isto, ali kako ko gleda... Tu smo se uvijek slagali. U ostalim stvarima mi bukvalno nismo mogli da se složimo oko filma, brate, oko... Ona voli slano, ja ne volim slano. Ja volim ljuto, ona ne voli. Ja volim slatko, ti ne voliš. Bukvalno u svemu smo se razlikovali. Ti voliš slano ili ljuto? Ja volim slano. Tako da... Ona voli mango. To je to, mislim... Ne znam, bilo bi... Nemam pojma, brate, šta... Nezrelo bi... Bilo bi opet kao da smo zamazali oči jednom drugom i kao opet se mirimo. Da, ništa mi strašno. Opet se mirimo, tako da, jeste mi lakše što je ovo... Što je slagala, ali nemam pojma, eto. Mislim, ljudi su gledali, pričali smo 2-3 sata tu napolju. Promrzao sam, tako da... Ispremila ti ruču. Meni je najgore bilo kad nismo pričali tu, prolazimo jedan pored drugog, kao pored turskog groblja, mislim... Ne kapiram, šta god da se desilo u vezi, meni je to ono... Macu, molim. Baš mi je glupo da, ono, kao da se ne poznajemo. Tako da, normalno sad komuniciramo i sve, normalno da mi prija, ipak ona me ovdje najbolje... Alo, šta vam je, bre, ne mogu, brate, pričam. Sveš, majko, rekao si jeboti on mater. Dobro, ti si meni prvo, ajde, beži, ostavi. Nemoj da me guraš. Ostavi to, beži tamo. Ne guraj me. Beži, bre, ajde, bre. Nisi rekao jeboti on mater. Beži, bre, tamo, nisim, ajde. Nisi, lažiš. Ajde, beži. Nemoj da ti padne na pamet, što mater. Dobro, ajde, beži. Beži. Pusti me na miru. Ajde za sto. Mrš! Neka tvoja se prži na ražnju, da. Da. Tvoja, raspupić maru, da. Luna, pitanje za tebe.